Jes, naravno. Ništa, pitala se kako teko pripreme. Da je bilo najteže da spremlja, ako je bilo nešto možda, što onako... Da je bilo najteže da spremanje, najzapremanje. Sa spremanje, verovatno ples. Pošto Tanja sa plesom nije baš nešto najbolja, ali vokalno je najbolja. Da. Tu nema greša. A šta misliš o tome što se kolege s prve sezone nisu odazvale pozivu u St. Banetu, neće mi se... A joj, ne znam, nisam neće. Ne, pa ne znam, to je svače pravo. Ja, meni će biti vjerojatno, ne da vrlo, nego je sigurno da će biti prelepo, tako da za druge ne. Da li si stigala supruge za snimak sa Udanovićkom? Ne, Karić je više to, pa nemojte to, stvarno dobre. Ne, to su stvarno. Mnogo sam uzbuđena. Da li ima neka pesma koju posebno očekujete da otpeva večeras? Pa, recimo, sve su njene pesme, sve. Sve su onako emotivne, lepe. Jeste se čule danas, šta ste joj rekli, jeste joj dali neki savjet? Pa rekli smo da bude, rekli sam joj da bude mnogo srećna. A šta mi je Tanja rekla, ima tremu? Pa nema toliko. Ali imate vi veću tremu? Ja imam veću, da. Šta kažu komšije? Komšije, svi su srećni i svi su došli. Svi. Ja da čekam ovaj dan. Kako vam se dopada zec? Pa dobro. Kad je za nju dobar, za mene je sve. A ja biste se popili na binu ukoliko vas Tanja pozove? Molim? Ja biste se popili na binu ukoliko vas Tanja pozove? Pa možda, što da ne. A šta biste vi zapevali, Tanja? Srećo moja. Ali ima neku pesmu s kojoj zapročete, da je njena? Ne. Ne znam što. Sve je spremno. Jedno smo dočekali ovaj dan, bio dan. 20 godina karijere. I vrlo smo učinili da smo to sve. Šta bi Tanja rekla, nekaj se prve rukama? Tanja, nisam se čuo s inicijom, ali je, Tanja mi je rekla da budem ponosan i srećan, naravno, pošto smo mi svi srećni ovdje. Tako da... Savjet, dao sam je naravno savjet da nema treme nikakvi, da... To je to, da bude ono što jeste. Da li će njeni sinovi večeri doći? Iznenađenje. Jesi propratio pripreme za koncert? Jesi vidio kako će sve da izgleda? Jel priprema nešto drugačije od onoga što smo navikli od Tanje? Biće veliko iznenađenje, sami. Nadica nam je rekla da se spremila da je najteže palo igranje. Pa, jesi palo, ali potrudila se ona. Šta misliš, da će biti je srednjaka dosta, kolega Tanje u pičaru? Biće, dosta kolega koji podržavaju, naravno neko ne, ali biće. Pa isto to ne. Pa, znate vi sami. O, baš i mi je dobro ideje. Jako volim ovu pesmu. Jako se radim što se odlučio na ovaj korak, jer smatram da se slušaju. Svi mi nisu trebala je tako da bi na ovu pesmu, ali ajde, pokazali smo to celo svoje vrijeme. A da li si privatno družite? Da li si privatno družite? Ne družimo se privatno, naravno radile smo puno puta zajedno. Ja radila i ja što je naravno zemlji poštovan. Što mi naravno osoba koja je zaista zvezdana granica, kada bi me neko pitao šta misliš ko će da je napravi, ja ne znam da bude u areni, koji bi rekla da je ona jedna od tih nekih top 5. Da li ste vidjeti još nekog koji je bio deo zakupu ili dalje jednu sviđa? Ja bih pomoći, tako ono što. Ana, da... Omiljena pesma, volim njene balade, Incident, recimo, Kameleon, gde mi pokutuje vladni kođa, nema koliko se to da čovjek morako da spremo da se. A da li ste se možda čula sa Sašom Popovićem? Naravno da jesu. I šta ti je rekao, da li možeš ono? Rekao šta vam je rekao? O zdravstvenom stanju? Ne, pa ne, da komentare sam na to, da se svi poveratuju na njegovom povratku i jedno čekamo da se vrati. On je zaista čovjek sa jednom zbosanom.